Što si to? Pa zato što ne smijem. Pa daj moj, reci moj. Pa ne mogu. Ajde, nemoj da si tako. Reći ću ti kad izađemo. Nemoj to. Reci mi šta ti prvo padne. Ne smijem se ono ti kažem. Daj, nemoj da si tako, ajde, zašto to radiš? Pa zato što, eto. Pričam otvoreno, drugarski. Da. Reci mi šta ti. To bi bilo kao kad bih ja tebe pitala što tebi. Ja ću ti reći, ali prvi sam te pitao. Aj ti prvi, ti si stariji. Ja neću, pa nije fora. Aj, reci. Ajde ti. Aj, reci mi šta prvo ti padne na pamet. Probi led. A nemoj da si takva jebota. Pa pomislim na tu osobu. Na koju? Pa tu što koja mi se sviđa. Jel? Da. Da je tu pored tebe, jel? Da. Uff. Što ću s tobom? Dobro sad si ironiča. Naravno da ne jebate. Naravno da ne. Jao. Nemo mi te sad ti meni nametati nešto što... Znači ja niti se rekao to, niti bilo što. Šta ti je prvo pomisliš? Kada? Ko se tebi sviđa? Nikad te to nisam pitala. Pa iskreno da ti kažem, ali onako, mogu li da budem baš iskren, iskren? Možeš, baš iskren, iskren. Ko bi se sviđa ovdje u kući, jel? Da. Pa ne sviđa mi se iskreno, ne znam na koji način misliš. Misliš na seksualni? Pa ne znam. Ako misliš na seksualni način, iskreno da ti kažem, ima tu jedno 7-8 bija... Ne mislim na seksualni. Da, ono, kad, sve zavisi kad koju. Da, ima kad bi koju, misliš. Situacija, ono, baš kad sam u nekom, da kažeš, depresiji, ima depresija, ima ono, baš kad popijem. Ima ono kad sam nešto baš ljut, pa mi nešto onako... Ima, može da u tom smislu. Eto. Ali to je bilo ranije, sad sam se baš smirio zadnjih mjesec dana. Definitivno sam spustio loptu i rekao neću više da budem, da imam seks ni s jednom djevojkom, nikada. Jer seks me stvarno me više ne radi, znaš. Više me radi onako... Tako kad pričam s tobom, mene to radi. Primjer, ja ne bi mogao imati s tobom seks. Ni ja sa tobom. Šalim se, mogać, ja. I ti se šališ, priznaj. Kako se te navuko, Ajde, idu da se spavaj, molim ti, onako si mi mozak, si mi zadnji. Šta? Vidi, spržila si mi levu stranu, vamo, ne uopšte ne razmišljam dobro što se veli ta strana tiče. Desna i nekako, ozbiljno. Nemo me zajebavati. Ajde, otpivaj mi jednu pjesmu i odo. I volet ću ti kuka nikada. Joj, baš, draj. Što ne vidiš ti momkom što ti je ponudio da mu se sviđaš, da bi te muvo da prošetate malo? Ne mogu. Molim te, ko Boga vidi sa njim se malo. A što? A i života ti malo po neki krug, imate nešto, malo se družite ovih dana. Jutra će iz žurka od rođendan, ovo malo tu sa njim popiješ nešto. A što me tera? Ma ne teram te, nego malo da treba ti malo i muškog društva. Ma kako? Sad ti da nisam u tom fazonu. Ne radi me tu. Jel ozbiljno? Da. Poprilično sam povučena što se tiče tih strana. Jeste. Ja, znaš, kad se meni neko dopadne, ja samo tu osobu vidim. Ne vidim više ništa i nikog. Baš sam ja te sreći bio da sam se tebi dopao i da pa ti ljede voli sam. Pa eto. Upoznao sam djevojaka i djevojaka u životu. Mogu ti reći da si posebno. Još takav... Tako nešto još nisam upoznao. Ti si posebna stvar, ti si stvarno posebna, majke mi kažem.
A što? Ti si toliko posljed, znači da sam ja odušen sa tobom. A što? Pa nemam pojma nešto, znači ti si posljed. Zbog mojih izjava? Pa može se reći neka izjava i sve. A što sam posebna? Ne znam, nešto. Aj ti tako reči, ti imaš. Pa znam, ali si posebna, ti si posebna. Ti si posebna, djevojka. Ti si posebna. Pogledaj samo to sve. Da. Tu majicu s tim vukom. Taj ceo tvoj, sve to. Ništa tako nisam vidjela. Daleko bilo. Ja bih volio da ti stvarno uspeš u životu. Ti zaslužuješ to. Ma nemoj. Ozbiljno ti kažem. Sviđa mi se malo tako što imaš to tamo da nisi ono beogradski fazon, znaš? Ja? Ne. Ti si baš ono ljankaste. Znaš no što ću ti kažem, ono, imaš taj, mi smo ponosni što smo iz malog mesta. Kapiraš što ću ti kažem? Što da radim, tako sam kako sam. Neki lik mi je rekao u taksiju, zašto ne promeniš naglasak da bude beogradski? Da, lažeš. Ko je taj, molim te, imaš li broj telefona? Ne, Pink taksi u Pink. Je li? Ne. Kako izgleda momak? Ne sećam se stvarno. Zašto ti naglasak nije beogradski? Pokazat ćeš mi je napravo. Ili daš u Tršić? Koliko je daleko od Beograda Tršić, reci? 2:30. Sa čim? Golfom. Sad si te sjebala, majke. Šteta što više s tobom vremena ne provodim. Pa šteta, znaš, ti ne znaš što propuštaš. Veruješ mi da, znači, odavno... Ne, drugarski pričam. Drugarski pričam. Golfom 2:30. Socijalno. Ovo stvarno drugarski. 2:30 golfom. 140 autoputa. Daj, nemoj zajebavati da ga digneš na 140. Ja vozim 180. Pa jedi god me jebot. Pa daj, čovječe. Nekad prebacim u sport. A čekaj, tebi je golf sport, jel? Pa ima ono, čovječe, DS. A tebi je automatik taj golf, jel?